Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete Milwaukee Big Red promociju, to je ovaj veliki kamion sa komplet Milwaukee ponudom alata. Naravno, ovo prevashodno radim za moje pratioce koji su se zainteresovali za ovo, a nisu bili u mogućnosti da dođu, tako da će gledanjem mog klipa moći da vide sve šta ima u ponudi od Milwaukee-a. Ajmo da vidimo tamo šta ima red, pa ćemo posle piti, jesti i to. A najbolji su mi ovi koferčine, ove njine, što je baš su dobre. I što se uklapaju. Pazi, ovdje svaki može baterije da se uklopi, svaki ima namenu, ovo sve. Namenu za nešto. Evo malo je bijaki. Evo Svetke dvora. Evo Miku za tebe ove mašinerije. To je za stolare. Znamo, vidim da je za drvo. Ja sad nikad nisam pitao nikog da li tu može da se stavi testera za metal pa da seče metal. Znam da može aluminijum. Evo viš kao neka stupna. Ne, to je na magnet. Jel? Da, nju staviš na šta bučiš, možeš u koji god hoćeš položaj, viš magnet. Magnet ne znam koliko ima snagu. Evo, ovo su ti smart rukavice, ne moraš da skidaš rukavicu, možeš po telefonu sa njom. Trebalo bi da možda radi. Evo odmah Mika testira smart rukavice, nešto ti nisu smart. To si ti pobrkali, viš da piše da jesu smart. Pa trebalo bi jesu. Evo može ovako kontra. Na kontra rade, na ovako. Možda je ovaj deo samo, viš kako je on drugačiji od ostalih. Izgled. Da. Dobro. Evo. Da, viš rade ekstra. Radi ekstra, koji je položaj ruke, super radi. Hilti. To kupiš za života si mira. Šta će meni to? A vidi ovo. A ima tamo još veći ispred. Evo, ovo je prava stvar. Ali to je klasična plemika. U stvari ovo je neka viš malo duža varijanta. Šta je ovo? Ja mislim da je to za odbušivanje kanalizacije i cijevi. Da tu unutra ima ovo je neka velika. Pa to je velika. Radio za muziku da stavimo u palu. Koji? Ne, možda biraš, ovaj dole veći i ovaj manji. A ima i ovaj veći. Kakvi su im ovo reflektori? Rusilici razne sorte. Tu ti je samo isti, 18 V samo je veća. Veću struju. Evo, ovo su 1K. Evo to što šteluješ. Koliko hoćeš newton metra, pa onda biraš.
za svaki položaj odrediš. Da. Preko telefona. Evo ti više ova 12 ampera. Da. Ta bi s duvaljkom tek pravila haos. I tuga, i ove male račice, dobro. Te su ekstra stvari. Vidi duvajka šta je. To neka velika. Ovo je duvajka. Ali šta ima usmjerivač? A? Pa taj kao ima sužavanje, da. Misliš da bi nam taka prijala? Prijala bi nam, samo ne bi budžeta. 233. Gdje čovječe? Ja, kako Znaj, se- ne poznajemo se više. Ako se bre ne poznamo, prošli si... 133. Prošli si pored mene... A pričao si s ljudima pa nisam teo te smaram. Smaraj me. Što mene smaraš? Evo malo prvo da snimimo pa ćemo... Lepo što si došao si poslužio. Nisam, evo prvo da snimimo malo, znaš. Poslužit ćemo se. Ček, šta je ovo? Otko znam. Pumpa. Neka pumpa, da. Jeste pumpa. Za vodu, za šta? Za gorivo. Za ove nenormalne sa naftom. Znam, stvarno ima mašinerije, kako je hoćeš. Evo nam ako pumpa. Šta je ovo sisivač, ne? Ovo sisivač. Da. Da su uvo i mogu usisavanje. Pošto ovo sve stoji na opačku, to bi trebalo u stvari da stoji ovako. Ali su oni... Evo i mazalica. Konačno nešto imamo ovdje što mi imamo. Ovako je stavio, klasično stavio to. I sad na ovo imaš stave... Vidi ovo, pozio, četvrt sol. Evo ovaj malo je dobar za jednu litru. Da Da. odviješ ove šrafove manje. Evo ovo je bilo super za adaptaciju komboja. Ali da li možda odvoje, one, Trebalo bi da može. koliko je snage to? Piše gore. Nije to to. Nije to to. Yes. Šta je ovo? Ma kad se zalim? Samo da nađemo bateriju. Gdje su ovo četke? Evo i od trimera, sad Mire da je ovdje da vidi trimer, možda mu se više sviđa Milwaukee nego onaj Villager. Možda je malo par testina puta skupi samo. A za njega to nije problem. No za Mire to nije problem, njemu pare nisu problem. Evo Wasser Vage, Miko, svih sorti. I ključe. To bi nam trebalo jedan taj set. Ako možda 2000, ako će dati dinare. Toliko imam, vidi šta je ovih metara. Što je sitno? Aj prvo da snimimo ovo sitni pribor. Metri raznih veličina. 30 metara, 50 metara. Ovo je ovaj autolog što samo ostaje. Da, meri i inče i centimetre. Da. Evo još alata. Evo ovo su kovane gedore. Evo ovo. I kako je tanka okolo, bravo. Ali to Bog otac ne može da poloni. Nemoj se baviti. Probaj. To ćemo kod njih uzeti, 27-nicu i te. Da. Ovo nije ni zakačen. Da sad baš ne krademo ovdje, doćemo pa ćemo kupiti. Ovo nije zakačen, ovo mogli odmah uzeti. Koje? Rekao, ovo nije zakačen, ovo mogli odmah, 19 kad nam treba uvek.
Nemoj, nismo lopovi, dobri su ljudi s nama, nemoj da krademo. A ja baš nešto nisam vešt, tako da ne bi da... Ček. Aj sad. Od ovoga bi nešto i mogli i da kupim. Kad postanem bogat i slavan od ovog YouTube-a, kupit ću sve sav alat imam. Koji će to kod mene onda nered biti. Šrafcigera svih vrsta. Ajde vidimo šta je ovdje. Dalje. Dalje, ovo su dobre stvari. A evo ovo za filtere. Aha. To bi nam Ovo je trebalo. zgodno za odvijanje filtera. To bi nam trebalo. Mi smo najde da probušimo šrafcigeru kad iskidam. I da prospem ulje po zemlji. Da. Vidiš šta su klešta, bravo. Ovo je neke papagajke, francuski ključ. Da mi lepi stvari ima. Mene interesuje onaj šaft, ali da možda natakneš. Razumeš? Da, ti možeš u nekom setu vjerovatno. Da. Ovo je za bušenje, pa šta znam, moguće da je metala, šta piše? Za pobušenje, da, rupe, jeste, hol, piše rupa. Jeste, viš može i metal, i drvo, i aluminijum. Možda gdje ovih ima, evo viš tamo dole lekovanje. Evo set led. Do koje je najveći? Ako bi dali za 20 evra, Do 21, koji će mi dati za 20 evra. Što će mi 20? Evo Miko, moja tiha patnja, burgije koje kakve. Dobro, ovo je za beton, jel? Evo ti za metal. Ja, nema nešto ja, 10 burgija potrošim da probušim jednu ruku. Najstrašno. Ej, dobre su im ove jaše. Samo to nema za mene broje. Evo, rana smo ovdje. Ja ću sad tamo otići na onaj kraj vikati požar, a ti ga muni. Evo imamo i opremu neku. A vidimo i mali rančić. Više ima Evo, smart rukavice. Znači sve su gore ovdje. Pa verovatno, da. Jeste taj deo. Ali ove nisu smart. Ali ovo kad odviješ ne može da se opizdiš po prdu. Ko ja uvijek. Ali ima za mene to veličina. To mora da bude. Evo ova možda. Evo kožna, bravac. Evo meni ovo kožna. ima ovdje. Da, sve su ovdje. Evo i telefon radi, i u kameru radi kad odiješ. I markeri. Evo još jedan set, ali izgleda malo veći. Evo ovo je kill. Ule. A to Conan s tim radi. Šta je ovo pokretna ova testera, ne? To sječe beton isto, a? Ne, ovo? Da. Ili ovo? Ne, to dole. Da, ovo je za betone. Evo Mire tu, ja. Mire, evo snimamo se pored ovog đavola, kako se zove, trimera, evo za tebe, Aku trimer. Baterije ćemo ti pozajmiti. Pozajmit ćemo ti baterije, mi ćemo uzeti ovaj Aku trimer i miran si on. I biraš nastavak. Biraš nastavak i cijele godine radiš za njega. Evo katalog. Evo. MNS. Evo akcijski set. 339 Nm je onaj mali što sam ti Pa pokazao. otprilike tu je, da, možda bi otvrno. Evo, Black XL. A ovo je sa grejačima. Znam, ali kad je to malo. Šta si XL? Pitanje je da li 2 XL mogu ući. Šta je to, Bog? Malo testerijica. Evo ovdje imaju cijene. Evo viš, ovo je onaj paket
bušilica, odvijač i brusilica. To je ekstra. Koliko je to? 140.000, mislim. Ne znam koji je to set broj, mora se naći koji je. To je ovo. Bušilica, brusilica. To i ovo dobiješ, i Hilti malo. Ne, nije to to. To je drugi onda set. 167.000. A koliko baterija dobiš? 3? 3 baterije. Ovdje ćemo posle nastupiti u ovom delu. Može, baće, ubacuj. Joj, vrlo pokvaren pokušaj, ali neuspešan. 1:0. Evo, primio sam go. Pa nisam ja. Nema veze, nije bitno, ajde. Pa Delotica je kod tebe, ja mislim. Jeste. Jo, koja šansa. Neprolazni bedem. Jo, 1:1. 1:1 na JNA. U poslju mašinu, Miko. 2:1, polako podsjećam se starih dana kad sam igrao ovo. Ja još ne znam. Ne! A, ovo je, to dva. Ovo je bila čista nesreća. Ko je, ovo sam. Ubaci. Za minut brzi preokret, 3:2 gubim. Nemoj da bude autogol. A ja sam skoro dao 2 autogola. Evo, samo malo. Neće, vuče u moj go idu. Vidiš da vuče prema mom golu. Teški masakr, 4:2 gubim. Ivane, vidimo se. Ćao. Evo, završili smo obilazak ovog Big Red, Milwaukee Big Red performansa, kako da kažem. Majstor Mika i ja dobili smo male poklone. Imamo tu neke majice, katalog, med i tako dalje. Uglavnom, vrlo interesantno, ovo bi ja nazvao kao neko blago alata, samo što to bi trebalo ogromne pare da čovjek sve to ima. Doduše to ni ne treba, svako ko se bavi svime, tu ima i za sečenje drva, i za metal, za sve živo majstorisanje. Uglavnom, nadam se da će vam biti zanimljiv ovaj klip. Vi koji niste bili u mogućnosti da dođete da vidite ovo, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!